Da se nešto desi? Pa, u suštini nije se ništa desilo, nego mi bismo želeli da se nešto desi. U smislu? Hoćeš ti da pričaš ili ja da pričam? A to nešto o čemu nismo do sada pričali? Pa, malo smo samo pominjali nešto kroz neke razgovore, ali nismo se bavili time sad nešto znatno duže nego što bi trebalo u suštini. A mi se tim bavimo već protekli period, protekli godine. Što pitaju kao, pravite li dete? Pa pravimo ga svako veče. Skoro, pa svako. Pa da, samo što nije uspešno. Maštam nešto. Mislim na to kako nam je blizu van telesna. Da. Ja kapiram da ću ostati trudna iz prve, mislim. Kontam da ću sigurno biti. Pa ja kontam hoćeš. I onda zamišljam kako bi trebalo da izgleda ovaj, to čudovište. Šta bi više volao da dobiješ, dečak ili devojčicu? Pa mislim da nekako lakše bih izašao na kraj sa dečakom sada. Što? Pa neću morat puno da mu objašnjavam, tako da. Ma da, tebi baš nije trebalo puno da se objašnjava. A ne, a devojčica malo više, ono, kako ti kažem, filozofija, ono. Hiljadu zašto, hiljadu zato, non stop. E, a šta kontaš? Dečacima je mnogo, ono, lakše, 1+1=2. Dobro, ako bude deček, ovaj, kako će se zove? Šta misliš, hoćemo da zadržimo ono što smo imali u planu da bude vid? Pa vidjet ćemo. Molim te, meni tako lepo to ime. Liz. Pa šta znaš, može se rodi na neki bitan dan pa ga nazovemo po tome. Šta, rodi se na Svetu Petku pa se zove Sveti Petko, šta, Petko? E, Petko je dobro. A ne zajedno, ozbiljno te pita. Ja sam trebao se zovem Petko, da, stvari. Ajde, molim te da... Išlo sa ajde, devojčica. Molim te da bude, ovaj, da bude vid. Pa može. Ako bude devojčica? Pa onda vida. We have a deal. Ako bude dečak, šta misliš da će da ima na tebe? Šta bi volao da bude na tebe? Samo nek bude vredan. A? Samo nek bude vredan. Kad je vredan, bit će i srećan. Svi da odli. Šta bi fizički volao da ima na tebe, šta na mene? Vole bi da ima tako ovi, da ima široka ramena i to i da... Da ima te kučiće oči tvoje. Vole bi da ima kožu na mene. A ne ovu krokodilsku. Da, i volela bi da nema tako velika stopala, ali morat će da ima ako bude 190 visok. Pa lakše će da gasi požare u šumama. I... A ako bude devojčica? Ako bude devojčica? A. Pa onda da bude na tebe. I Lene na tebe, tako da možda bude na tebi na Lene. Lena je lepša od mene, izgodnija 100 puta. A dobro, normalno će biti naprednija verzija, neće biti... Ja bih volao da bude tako vižljasta na tebe, da ne bude ovako mala sprčena nikakva. Vidit ću. Ali da ima ovaj kožu na mene, da ima lepa stopala na mene. Šta ješ da ima na mene? Na trepavici da ima na mene. Ali na tebe da ne bude dosadno. Što si bezobrazan. Uradio, misliš da ćemo moći sami sve da izvedemo do kraja? Da, sami uz pomoć roditelja. Uz pomoć Lene, ali ne dovoljno velika da može da nam pomogne oko toga. Ne smemo da nikako dozvolimo da se osjeća zapostavljeno kad dobijemo bebu i da se osjeća kao da nije više tako bitna. Koliko god da ima godina, razumeš?
Jer ona kad ima, i kad bude imala 17 godina, ona će želeti našu pažnju i... A dobro, ona meni uvijek podjednako bitna. Ne razumeš, ne mislim da ti nije podjednako bitna. Evo kad dođe beba, beba... A sve mi je to jasno, ali... To je potpuno druga vrsta pažnje. Ne možeš ti da budeš da se uspar... Nismo retardi, ajde. Znam, nismo mi, ali deca ne razumeju neke stvari, razumeš? E, Mrki, jebaću ti kevu za ovo, znači. Viš unutra! Hoće mi čuvu Gordonu. Okej, šta ti? Vi ste nešto baš zamišljeni. Pa ne znam nešto me je uhvatilo, onaj neki, ono, ne izdrž. Ističe nam vreme, ono što mrzimo u svemu ovome je to što je vreme kao kategorija nešto što ne mogu da vratim, ne mogu da kontrolišem, a nije na mojoj strani, u našem slučaju. Pa kako nije? Tek si na pola došla. Ne radi se o tome, nego mi kad smo ušli u vezu, ja sam mu objasnila da neću dovesti, mislim, prosto su nam biološki, jel, biološki su nam organizmi u različitoj fazi i u različitom periodu. I da je on sa, da on do 50-60 može da, da eventualno da napravi dete, ja to ne mogu biološki da... Kada on bude imao 50, ja ću imati 64, teško da će to tad baš tako moći. I sad smo došli do nekog trenutka kada nam, ono, stojimo na stanici i gledamo voz koji tamo negde odlazi i moramo sprint da trčimo, da se uhvatimo za onu poslednju, i sad u tom sprintu osjećam i ljutnju, i gnev, i strah, i strepnju, I svašta nešto. Što se ljutiš? Pa me to, ljutim se zato što nismo ranije neke stvari obavili. Zato što smo tako poređali prioritete? Da. Što smo prioritete poređali kao ajde, ovo nam je važno, moramo ovo da završimo, moramo da kupimo stan, moramo znaš ovo, moramo znaš ono, treba da uradimo spot, treba da... I onda nam je tako vreme izmicalo i sad sam u fazi od svih tih izmešanih emocija da kažem ne mogu previše trčim za ovim vozom. Ej, Žujza! Slušaj ovo. Čujem. Večeras ćeš da platiš. Dobro je bre, vrh. Odlično. Manji skroz. E, mislim da treba da uvučiš malo vokal unutra. Mislim da je vokal preglasan. Pa rekao sam da... Još sinoć Igor dok smo miksali da je malo... Malo jači. Ali dobro. Ova je verzija za tebe da čuješ da je glasan vokal, pa ćemo posle smanjiti. Pa preglasan je, nema potrebe toliko glasa. Smanjit ćemo. Nego ću mi da dogovorimo za večeras termin jedan. Znam da moram dan ranije da najavim. E, da uzbilji se, jebote, ozbiljno se. Pa doktorica nam je rekla da moramo da se dogovorimo. Ti si ozbiljno nju shvatio, čoveče. Pa i ti si nju za neke druge stvari ozbiljno shvatila, tako da mogu ja da iskoristim, da shvatim ozbiljno. A ne može to tako? Kako ne može? Pa ne može to tako. Mislim, imaš sad slobodno, pola sata možda? A, imaš? Koliko je sati? Dva iza sedam. Dete se vraća kući za 20 minuta. Ne mogu da se, da 20 minuta da to obavim, stvarno žao mi. Nema, Za 20 minuta. Ajde, ali možeš malo da me ljubiš, da me pripremiš za večeras. Of, treba da se ljubiš malo. To će se ljubimo makar. Ajde malo da ljubim i nogicu sam pročak čuki. Što je lepo u njama. Dađi ti si ljubim. Dađi. Oj, jo.
Gde, zvuči mnogo vamo, brestosne. Tako, to je bolje. Sad će Lena da dođe. Imamo još 15 minuta, već da ti... Da se pipamo. Mi bi ga sad stavio, joj. Ti si uopšte na vrlo. Fali, bre, joj. Radomire. Šta ti sramota je? Po meni sve jedno. Joj, joj. Pa prestani, što? Idiote! Pa njima se sviđa. Pa ja tebi ništa ne zameram. Ni ja tebi ništa ne zameram. Ali svako sebi vjerojatno zamera što smo dozvolili da izgubimo vreme. To je jedini resurs izgleda koji ne može se vratiti. Da. Da, ali sećate se, to samo ću vas kratko podsjetiti da smo isto pričali o tome da gledamo da se ne bavimo nečim što je bilo. Ili što je ispred. Da. Zato što ne može, nažalost, ne postoji vremenska mašina. Ne možemo ući i vratiti. Samo da vidimo od ovog momenta nadalje šta možemo da uradimo, šta možete da uradite. Ma ništa. Mi, mislim, krećemo sa terapijom i ja krećem sa hormonskom terapijom. Jer mi smo pre godinu i po dana... Imamo dva smrznuta embriona. Imamo spremne embrione, to je sve okej. Okay. Ja sad krećem na tu hormonsku terapiju za zadebljanje endometrijuma, sve to, idem kod goce, ona će sve to da iskontroliše. Ali... Ne znam kako to nama objasnim. Ja duboko u sebi osjećam da će to nama da uspe. Dobro, to je najvažnije. Imam super pozitivan stav prema tome i smatram da je to nešto gde ćemo mi sigurno da uspemo. Uspet će 100%. Što ne bi uspelo? A s druge strane, naravno da postoji pitanje, ovoliki znak pitanja, a šta ako ne? Dođi da probaš ovo žliza. Dođi ti ovamo, ovo je lepo. Ovo je bolje, bre. Gledaj u nebo ovako, probaj, dođi. Čekaj. Dođi ti kod mene. Če ovo izdržati mene, a? Pa ne znam. Šta, ne znaš? Pa valjda će ti izdržati. Ovo je jako dobro. Koliko mi ovo nedostajalo. Meni isto. Češ da iskučiš? Ne, ovo je da iskuči, čovječe, slavim nogu, da sam normalna. I ko je sad mlađa? Aj, može visoko? Mogu visoko, ajde, ali a nemam ja tu težinu. Ajde, radiš to. Ti imaš težinu ogromnu, ja nemam. Kako je dobro. Nedostaju mi oni... Pazi! Da li si iskočio kretenčino jedna? Pa nisam to radio od vrtića. Pa znam, ali nisi u vrtiću, jesi li lud? Pa šta mi vas? Znaš da prvi put mi je ljuljaška razbila glavu. E pa sad ću ja. Drugar se ljuljao i ja protrčim i sam tuf. Raki. Nemoj da ga mami. Ne, da ga zezaš. Što si tako čoveč? Čuti više. Nele, viš kako se smirio? Ne, znaš da mi fali ovo? Stvarno. Ljuljaška? Ne, bre, ovo kad smo ovako zajedno i kad smo pod vedrim nebom i kad smo dečurlija. Mislim, ti si još uvek dete. Kao mi kaže. Ovo je tvoja ideja bila, ne moja. Ali dobro, dobro. Raki, morate pitati nešto. Šta? Siguran da ne želiš da odustanemo od van telesne. Zašto bismo odustali? Sad će nam uspjeti 100%. Idemo na bolje mesto i bit će okej, verujem. A šta ako nam ne uspe sad?
Ne znam, ne razmišljam uopšte o failu. Niti želim da razmišljam o failu. Ta opcija ne postoji. Verujem. Pa mnogo si ono hrabar i čvrst. Ja nisam baš sad u ovom trenutku toliko hrabar i čvrst. Molim! Uživam sa ženom na ljuljašci. Ajde, važi, čućem ti, ćao. Ko je to? Pa Igor nešto pita. Sve okej. Pa dobro, i da ne bude, opet. Šta je to život? Tko znam. Mi dete imamo, pa imamo. Da, ali ja želim dete sa tobom. Mislim, taj neki to sve što treba da se desi s tobom. Da, želim i ja. I moram nešto da ti priznam. Nisam više ni tako hrabra, ni tako sigurna kao što sam bila. Do pre par meseci. Hvata me strah, hvata me panika, hvata me nesigurnost. Nemoć. Možda to najgore od svega. Ne treba se osjećaš tako. Ali možete vi meni nekako da obećate da ćemo taj znak pitanja staviti na policu i odložiti ga jedno dugačko vreme? Da ostanete samo na ovom putu i na ovoj traci prvoj o kojoj ste pričali. Znači da samo idete ka tome, s obzirom da imate čvrstu odluku, s obzirom da ste preduzeli neke korake, da idete samo sada ka tome bez ikakvih potpitanja. Koliko vam to delo realno? Pa bilo bi svakako mnogo lakše da nema toliko mnogo ljudi koji stalno izvlače to pitanje. Hoćete da smislimo zajedno neke odgovore koje biste u tom momentu mogli da date ili neki... A ne, ja se trudim, ja ne znam kako da vam objasnim, ja se najčešće trudim da u tim trenucima banalizujem to što više moguće da bi to izgledalo kao zabavno i da ja delujem kao da sam ono I don't care. Jer nekako tako mi je najlakše da im se predstavim. Najlakše mi je da imam stav... Kao, strašno sam zabavna. I mene to ne pogađa, jel da? Da. Jer iz svog sobstvenog iskustva, kad god sam pustila da budem ranjiva, niko me nije poštedeo. I trude se da me ne štede. Baš mnogo, valjda zato što mogu mnogo da podnesem. I tako da ja kad me to pitaju, jel radite na potomstvu, ja imam... Isti taj odgovor kao i on, ha, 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 da, svako veče, ali eto, mislim... A u suštini mi to užasno iritira. Nemo te zaljubio. Nemoj, bacit ćeš me gore pažu. Nemoj, malo ću ovako, kod dete ti. Znaš, kad roditelj svoje dete ljulja. Ako je mene moj deda ljuljao. Znam da sam već udarao ljuljaškom u vrata, pa... Na stare kući, na tremu, bilo zakačan. I onda sam jedan došao i ovako nožem, cik, cik! Šta je? Ajde. Neću. Zašto? Neću. Okej. Nećeš se ljuljaš? Neću da me zagrliš. I? Znaš zašto si neraspoložen? Zato što se ljuljaš. Treba se vrtiš. Aj minut, gledam u gori, vrtim, zviš kako će mi dobro. Neću, ti ćeš završiti kao manijak. Evo, veruj, neću brzo. Ali obećaš da će sve bude dobro. Da. Sve će biti okej. Okay. Znaš da te volim najviše. Znaš da ne mogu da živim bez tebe. Ne mogu nijem bez tebe. Ajde, dođi da te zvrtimo malo. Dođi viš kako je dobro. Sad ću da te zavrtim. Ti ćeš lepo sedneš da zažmuriš. Zamisli se želji. Dobre. I nakon 20 kruga će sve biti okej. Okay. Šta ti pomisliš? Hoću.
Misliš da će da nam se ispuni? Pa hoće, samo ne govori šta si zaželao. Neće nije tebi. Ja ću podignu noge pored, ali nemoj da... Ja volim kad ti digneš noge. Ja ću me da spustim dole. Ajde, ove, ali nemoj da zavrtiš da padnem sa ovoga, molim. Ne. Okay. Tri, četiri, sad. Sve će biti sjajno.